ništa nije skrivala. U novoj radio emisiji Sprdnje koju vode Marko Njučević, Janjuš i Stefan Karić, Zorica Marković komentarisali takmičari treće sezone reality programa Zadruga. Mnogi misle da si ti, Stefane, jedan kulturan i fin čovjek, mnogi misle da si ti ovde ušao zaštićen putem porodice, mnogi će ti to reći, mnogi neće. Mnogi će se družiti sa tobom zbog tvoje porodice, ti to vešto provališ, odlučio si da se vodiš svojim lepim ponašanjem i kulturom, što podržavam. Janjuš je beskreno duhovit, pa ko se upeca, upeca, rekla Zorica. Zorica među brojnim zadrugarima prokomentarisala bivše supružnike Anabelu Atijas i Gagija Đuganija. Anabelu znam iz posla, kada je njena čerka ušla u reality, izjavila je da sam smrtni neprijatelj njene porodice. To su teške reči, ali ja nju razumem. Ja sam branila brak kao instituciju, bila sam žestoko napadnuta napolju. Nisam ni branila Kiju, govorila sam da je loš čovek i ispore da smo svi bili u pravu jer su se na kraju svi snašli, a najviše je tu i ispaštala Luna. Anabela je mogla... Pošto je to što sam uvek bila tu za njenu ćerku, kada je imala nervne slomove, prišla sam joj iskreno kao čovek, istakla je Markovićka. Sa Gagijem sam imala dobru reakciju, negdje mi ga je bilo žao, bio je tih, a onda je on pravo mišljenje izneo o meni samo kad sam dala svoje mišljenje na voditeljevo pitanje. Ne podržavam nasilje, neću stajati ni na Anabelinu, ni na Gagijevu stranu. On meni kaže da sam ja provaljena, mene takvi likovi ne mogu da provale, govorila je za drugak.